Prijatelje misije, obuća hajkir. Pozdrav svima i dobrodošli u novo izdanje emisije Red Zone. Večeras imam priliku da ugostim jednu damu koja je izuzetno talentovana. Mnogi su je zavoleli zbog emotivne veze sa pevačem koji ne prestaje da intrigira javnost. A isto tako, postoji i oni koji su o njoj stvorili pogrešnu sliku. Ko je zapravo ona i šta ćemo novo saznati o njoj, vidjet ćemo upravo sada. Sa nama večeras pevačica Barbara Bobak. Prelepa najava, dobroveče, dobrodan. Dobroveče. Kako gleda. Čekaj, je li sve istina ovo što sam sada rekla? Jeste. Jeste, hvala ti puno, zaista. Eto, večeras ćemo imati priliku da te upoznamo sa kako si ti zapravo kao jedna samostalna devojka koja je započela svoju karijeru. Ali mi reci pre svega, pre nego što si uplovila u vezu sa Darkom Lazićem, na koji način si ti pokušala da dospeš do medija, do te neke aktuelnosti? Jesi li... Znaš kako, ja zapravo nisam ni pokušavala baš. Ja sam donekle... U neku ruku ja sam priželjkivala da ja, mislim, realno svaki pevač ko je dobar u svom poslu, da tako kažem, se trudi da dostigne taj neki nivo i zbog novca, i zbog, mislim, generalno jako je lepo kada si poznat i kada imaš obožavaoca i tako dalje. Ali ja sam nekako, pošto jako kratko se bavim pevanjem i onda nisam baš mislila da će to tek tako da dođe. Mislila sam da ja sada treba puno vremena da provedem, da ulažem u promo materijal, da radim. Ja sam onda snimila te neke obrade koje sam radila u saradnji sa Hit Radiom. To je eksplodiralo, valjda zato što je specifično bilo, jer to je kanal na koji se uglavnom kače dvojke i tako te neke pesme koje su malo onako više narodne i starije. Ja sam snimala Slađu Allegro, Elmu, Maju Berović i to je nekako našlo tu svoju publiku i to je samo tako buhnulo odjednom. Ja sam to snimila čisto da bi imala neki materijal, pošto me ne znaju baš ljudi i kada me pozove neko od kolega, da može tim ljudima kojima treba da se peva, da kada oni pitaju koga ćeš dovedeš od pevačica, pa on pošalje moj snimak da bi ja, pa da bi prosto... mogli da se odluče da li za mene ili za nekog drugog, jer kada nemaš neki materijal svoj, onda nemaš baš ni toliko poziva ni ništa, tako da... Ali ja sam imala i bez toga i onda je krenulo još više s tim. I onda se tu desio i Darko i to je samo tako sve krenulo. Ja uopšte nisam bila spremna na to, da će to sve tako brzo da se desi. Ali, eto, desilo se sada, plivam tako u tome. snalazim se. Da, to sam upravo i htjela da te pitam. Od jedne mlade devojčice, da kažem slobodno i devojke, koja je krenula tim nekim muzičkim stopama, desilo ti se sada da si konstantno na portalima, konstantno u medijima. I pretpostavljam da je tebi na početku onako prijalo. Ali, da li ti sada prija kada te ljudi povezuje striktno samo zato što si devojka Darka Lazić? Vidi, meni to baš je suprotno. Znaš, meni u početku to nije prijalo, zato što sam ja odmah postavljena na neki tu stup srama, razumeš, kao neka, to sam već pričala milion puta, ni kriva ni dužna sam postala neka ljubavnica ili nešto, nema veze s mozgom, apsolutno. I onda mi je, znaš, malo taj linč onako u početku mi je bio kao, jel moguće da baš, nisam dovoljno ni htjela sada da se desi, a sada se desilo i još ide ovako, tako mi je lepo krenulo vam, gledam komentare po tim mojim obradama, sve ljudi kao, ja divna devojka zakopčana do grla, kako lepo peva, kako sve super, i onda kao, bam, evo je, badaj se spanđala s tim, pa ovo, pa ono, pa ne možeš, nisi ti ovoj ni do kolena, ni onoj, i onda, znaš, tako,
kad sam to preživela, kad sam tu toliku osudu i taj toliki atak preživela, mislim da ću preživjeti sve i da mi ništa sljedeće što dolazi neće teško pasti, tako da... Ali dobro, ja sam sigurna da ti to razumeš, jer opet su ljudi, kao što sam i najavila, stvorili neku iskrivljenu sliku o tebi, jer ne poznaju tebe, tvoje osobine, tvoje mane. Evo, kako bi ti sada predstavila nama sebe? Pa znaš kako, ja sam jedna opuštena sa novosadskim bolom, znaš, devojka. Došla sam iz jedne normalne, obične porodice. Bila sam Vukovac u osnovnoj školi, bila sam odlikaš u srednjoj školi, završila sam gimnaziju. Radila sam dosta dugo vremena kao copywriter za australijsku jednu firmu. Od 18. svoje godine se ja trudim da nekako zaradim svoj dinar, da ne budem svojim roditeljima na teretu koliko god je to moguće. I nekako sam u tom nekom smislu samostalna od svoje već 18. godine. Radila sam i u teretani. Kažem ti, onda sam počela da pišem te članke na engleskom jeziku. I ta želja za pevanjem se tako javila slučajno. Ja sam vidjela story od moje neke drugarice, ona je pevala na nekoj proslavi, isto ona isto bila pevačica. I ja onako gledam to, pošto sam se ja večito stidela da pevam. Znaš. Govorili su mi ljudi da je lepo pevam, ali ja sam se večito nešto stidela, večito sam se nešto snebivala. I onda sam jedan dan samo onako sedim se s ljudima s faksa, studirala sam programiranje tada. Bila sam na prvoj godini i sedimo neko s njima, radimo neku algebru ili nešto što meni ne da ne ide, nego katastrofa. I ja sam, bukvalno onako gledam taj story i kažem njima, rekao, ljudi, ja ovdje radim, ne znam ni šta radim. Idem ja da samo probam, da ja probam da pevam, pa ću ja da vidim kako će to meni da uspije. To je tako krenulo, samo ja sam počela da radim te neke svadbe i tako te neke kao kulturica svirke. Pročulo se za mene, da li zbog, ne znam, da li zbog harizme, da li zbog pevanja, i boje glasa. Svakome se sviđa nešto drugačije. Pročulo se relativno brzo za mene, relativno brzo sam počela da radim, baš dosta. I to je tako sve nekako krenulo, da sam ja bukvalno, kažem ti, ja i dalje nisam svesna šta se meni dešava, i dalje naš sam ja tu, pokušavam nekako da se uhvatim za neko, znači plivam sad u nekomu, pokušavam da se uhvatim za neki šlauf ili nešto, razumeš? Da samo kao malo da stanem da osmotrim onako šta se sada dešava, ali tako mi je ceo život u suštini, kažem ti, živjela sam nekim normalnim životom, iz normalne sam porodice, otac mi ima privatnu firmu, transportnu, pa i to bilo priča da ću to da nasledim, da radim i to, ali to je nekako previše muški posao za mene, ja sam malo lenja, ja volim lak dinar, što se kaže, i majka mi je medicinski radnik, ima mlađeg brata, znači tako nekako u suštini normalan život, prosječna porodica, nikad mi ništa nije falilo, niti bilo šta, pa da sam sada kao nešto krenula da pevam zato što moram, prosto tako mi se sve iznameštalo. A kako tvoji roditelji podnose sada, opet kažem, sve te naslove i sve to što se priča i piše o tebi, jer sad ima... Da. Pa znaš kako, moji roditelji, prvo, njima je trebalo dosta vremena da oni svare da se ja bavim pevanjem, jer sam ja uvek imala afiniteta više ka studiranju, ka nekom kancelarijskom poslu, nešto, iako sam ja večito bila neko ko i petlja i ume i da prepisuje i tako svašta nešto, uvek sam birala tako taj neki lakši put, opet oni su se nadali da ću ja u nekom momentu života da se malo urazumim i da se fokusiram na nešto, da li da kažem ti da nasledim očevu firmu ili nešto. I onda kad sam ja njima saopštila da hoću da se bavim pevanjem, oni su mi rekli kao, pa dobro, ali nemoj da se zalećeš, nemoj da ideš da radiš po rupama, nemoj da na sve to nek bude na nivou, nek bude kulturica, ali mislim, ništa oni meni nisu rekli što ja već nisam znala, što ja nisam tela, ja nikad nisam imala želju da radim u nekoj rupi ili bilo što, ja sam uvijek žela da radim lepe kulturne svirke, ja sam uvijek na svirke dolazila lepo obučena, zakopčana do grla i tako dalje. I tako da su onda to, posle nekog vremena su prihvatili to, onda se desilo to sve s Darkom, ponovo tamo kad se sve onako smirilo, kad se ustabililo, znaš koji posao i sve već su navikli, ok, naša Barbara je pevačica i to je to. Onda se desilo to sa Darkom i onda je onako bilo malo u početku,
Više je tatu onako nervirala, ipak sam ja njegova ćerka mezimica i onda on kao sram da ih bude kako to neko tako mom detetu koja ja odgajam ceo život, timarim da bude moja princeza, da bude divna, lepo vaspitana, tu da je pljuju neke babetine i tako dalje, da pišu o njoj takve gadosti i gluposti. Međutim, posle nekog navikli su se već i oni, onda je sad njima ono smiješno otprilike, tako da meni je to, u suštini na kraju dana, meni je to najbitnije samo da sam ja s njima u miru što se tiče toga, da oni razumeju, da me oni podržavaju. Za ko ćeš to da kaži? I don't care. A reci mi, da li si ikada bila u nekoj priči sa nekom poznatom ličnošću pre? Ne, da. Ne, pa nisam, mislim, ja generalno nisam imala nikad ni ambicije da uopšte budem, mene su nervirali ljudi koji se tako trude da budu okruženi poznatim ličnostima, znaš, mm-hmm. Nije mi fascinantan mi je taj celebrity kompleks koji veliki deo populacije ima, ne u smislu fanovi koji će da ti priđu pa da se slikaju, to je za slike što ili s nekom poznatom ličnosti, nije bitno, nego taj moment da ti insistiraš da si u društvu sa nekim ko je poznat samo zato da bi ti sada sebi šta, znaš, kao zove neko, video je Darka jednom u životu i zove ga na rođendan. Čače, šta će on tebi na rođendan? Mislim, zna se vrlo dobro što će tebi, on će tebi na rođendan da bi se ti pokazivao svojim prijateljima kako je on tebi i šta imaš od toga. Pričat će ljudi dva dana kako ti je bio Darko Lazić ili Andrađ, bilo ko, razumeš, da ti je bio na rođendanu i šta? Čemu? I onda, znaš, uvek sam tako, čak mi se malo, mogu reći, i gadio taj svet, znaš, tako mi je nekako, to nisam ni pratila našu estradu ni ništa. Ja nisam imala pojma da je on uopšte toliko popularan. I da uopšte, znaš, ja niti čitam novine, niti gledam televizor, ja sam tako bila u svom nekom svetu, ja, što ko se meni sviđa, ja mislim da je on najpopularniji, da. I to je to. Tako. A koliko, mislim, koliko ti pokušavaš da utičeš na takve ljude koji žele da, eto, se vi pojavite na nečijem rođendanu ili nekoj drugoj proslavi samo zato što su to oni, zato što će se o tome pričati? Kako misliš kako utičem? Da li pokušavaš da mu objasniš ono, nemoj to da radiš, vidiš da te zove zbog toga i toga? Naravno. Da li on to već znao ili si eto ti bila ta koja mu otvorila oči? On to pa znao i on to, ne mogu ja da njega vaspitam, nisam ja njemu majka, ali zna on to, nego on je jako dobar, znaš, on je tako, on bi za svima učini uvek sve, razumeš, i onda, znaš, on zna da, kao, naš, pa dobro, eto, kao njemu znači da si, kako, nemoj, znaš, tako da, kaže, nije problem kada su to neki ljudi koji su bliski, s kojima ti imaš neku istoriju, a ti sad vidiš nekoga, razumeš, na pumpi priđe ti da se slika i tu se malo on raspriča s njim jer je takav, on će sa svima i da popriča i sve, i onda će, oj, pa ja sutra baš pravim rođendan, razumeš, ajde ti dođi. I naš, on će da dođe. Sedi vrh kući. Eto, ti si već nekoliko puta pričala o tome na koji način ste se vas dvoje upoznali, kako je sve to krenulo u vezi. Sada da te ne ispitujem ponovo. Ono što mene zanima je koliko ti novinski natpisi mogu da utiču na mišljenje o nekoj osobi. Da li si ti imala ružno mišljenje o njemu s obzirom na to da se pisalo i pričalo svašta na kontu njegovih brakova? Ne, zato što kažem ti, ja nisam ni čitala novine, ja to ništa nisam ni znala. Konkretno ja sam znala da je on nekada bio u braku i da sad ima tu neku drugu devojku, jer sam to i to tipa, zato što sam vidjela na storiju od neke pevačice moment kad je on nju verio. Znači, oni su tad radili svirku, razumeš, i bili su i ona je snimala to na lajvu i ja sam to vidjela. Ali ja uopšte, još jedno gledam i kao, ja bržu Darko, ovo još postoji, kao, znaš, uopšte, ja sam isključena iz sveta, ja ne znam šta se dešava, razumeš, tako da stvarno, ono, ne može to na mene da utiče. Jer, kažem ti, prvo nisam ni čitala da bi moglo da utiče na mene i prosto. Ali dobro, činjenica je da znaš, recimo, pa neke detalje iz njegovog privatnog života koje mi ne znamo. Jasno, da, pa to možeš, da, to moraš da znaš, to izlazi i iskače na sve strane. I da ne znaš i da ne čitaš, kao, doći će neko i reći će mi, razumeš, kao, evo, Darko Lazić se slupao, znaš, kao, okej, nego, na šta sam pričao, bukvalno, stvarno me nije zanimalo, mislim, ne samo on, nego niko, stvarno, uopšte nisam se pronalazila tu i onda, znaš, nekako nisam uopšte htjela da nije me zanimalo. Da. Čitala sam komentare na portalima i generalno na društvenim mrežama i mnogi kažu kao, eto, ti si sljedeća koja ćeš proći isto kao što su prethodne dve. E sada, to može da bude i ne mora da znači, ali koliko je tebi kao ženi teško da poveruješ u njegovu iskrenost, jer sigurno da je i njima pričao isto mnogo lepih stvari čim su... Da.
bile deo njegovog života. Da, pa nije mi teško. Mislim, ne mogu sad da prosipam tu priču kao ja sam posebna. Znaš, ja ne znam, niko ne zna što se dešava iza zatvorenih vrata i niko ne znaš. I ne mogu ja sad da se pravda. Me, znaš, on meni govori istinu zato što je to tako. On je verovatno i njima govorio istinu. Samo vremenom se neke stvari promene. Razumeš, ne mogu ja da razmišljam o tome što će biti u budućnosti, da li će tu da se ugasi ljubav ili neće, da šta će tu da se izdešava, razumeš? Možda ne s njegove strane, možda s moje, razumeš? Tako da ne mogu stvarno da razmišljam o tome i da se nikad se nisam opterećivala šta će biti posle i šta će biti u budućnosti. Ja živim u trenutku dok je meni lepo i to je to. A ko prosipa te priče o navodnim tučama? Da se vas dvoje ne slažete dobro, da se stalno čuje galam u stanu, da su rađeni intervjui sa vašim komšilukom. Da, pa ja bih voljela, iskreno, ja bih voljela da znam ko je to. Ja bih voljela da se, zato što, znaš, moj, recimo, komšiluk u mom selu, to su ljudi koji mene, recimo, ne viđaju uopšte. Ja znam, ja sam proverila, pošto mene, recimo, jako povredio bio taj jedan članak kao nešto, komšije oplele po Barbari. I ja sam došla do tih novinara koji su radili to intervjuisanje. Ja sve molim te, reci mi samo, je li to stvarno neko rekao? I jeste, što je najgore, jedan berber je to rekao, razumeš? To je čovek koji je u stanju da opljuje pola sela, razumeš, da ti nemo neko uđe u salon i sa njim je na brate moj, razumeš, i on će da izađe, on će da ga opljuje najstrašnije moguće ostalim mušterijama, znaš. I onda meni je fascinantno da su ljudi toliko maligni, toliko zli, da ti imaš priliku nešto da kažeš o nekome, moguće jer kada ti budem, razumeš, otprilike, i ti izabereš da kažeš tako nešto, ti ne znaš mene, ti uopšte nemam ubi kontrač, imaš 50 godina, razumeš, imam 23, mi se ne srećemo, ti nemaš, znači to su bukvalno, to je samo iz čiste zlobe i obesti, znaš, to je selo i to je seoska sredina, zato sam i otišla odatle, zato što ti, mislim, generalno ti ljudi nikad neće oprostiti uspeh, a pogotovo ljudi iz malih mesta, tako da, zato sam se sklonila prosto odatle. A sa što se tiče tih ostalih stvari, to sam stvarno previše puta i komentarisala i sve, stvarno nemam više živaca. Fascinantno mi kako neko može tako bez... Ajde, ja želim da vidim neki dokaz o tome. Ajde, daj mi neki snimak, daj mi nešto. Kako su ono fotografije iz bolnice? Fotografije iz bolnice su kad sam se ja slupala autom. To sam već pričala isto u jednom intervju. Prosto, to mi je onako baš nekako... I dalje ja nisam svesna da se to meni izdešavalo. Ja sam mogla bukvalno 99% šanse pri takvom padu i pri takvom sletanju je da pogineš. I mene taj, recimo, udes onako jako izbezumio zato što niti sam jurila, niti sam bila pijana, niti sam bila umorna. Znaš, ono kao, bar da sam nešto od toga. Evo, jako bih voljela da sam nešto samo od toga pa da kao... da izvučem neku pouku iz toga, razumeš, što mi je tako nepotrebno sam se slupala, nepotrebno sam uništila auto, razumeš, i još vrhunac svega je što sam došla u urgentni centar da me je slikao neko od osoblja, to mi je tek bilo, pošto znam da gledala sam bila, ja sam bila potpuno svesna, ja sam snimala filtere, storije, šaljem bratu i Darku iz kreveta, ono kao ja smaram se, ne daju mi da idem u WC, kao ono razmišljaju da li sam polomila vrat ili šta, ja kao ljudi, meni se piški, znaš, kao molim vas, pustite me, kako se zove. I onda, znaš, naravno, bila su otvorena vrata i ja sam gledala napolje. I tu je bila bukvalo moja majka i neke dve babe, od kojih je jedna, da li je imala nešto sa jetrom, nemam pojma, ona je urlala od bolova, sirota, ova druga ima 150 godina, sedi u kolicima, tako da to je mogao samo neko od osoblja da uradi. I to je stvarno ružno i to je baš jako velika sramota za takvu jednu ustanovu, ali dobro, mislim, kažem, ljudi su mali. A da li te plaši popularnost sada kada si na svojoj koži osjetila, a tek je početak? Šta sve može tek da se dogodi i sa kim sve mogu da te povežu i koliko mogu da ti napakoste, jer prosto to su vode u kojima moraš da plivaš? Pa znaš šta, mogu da ti napakoste kada si ti obaziraš na to, ali u principu ovde svaki vid reklame je u našoj državi, što je tužno, ali tako je, svaki vid reklame je dobra reklama.
I sad šta god da o meni pišu, na kraju dana kao bitno je samo da pišu. Mislim, ja to nisam tražila, ja nikad u životu nisam pozvala novine, niti sam ja uradila bilo što da se ja eksponiram. Ja kad sam ušla u vezu s Darkom, ja sam njemu rekla, vidi, nemoj ni slučajno, znači nigde neću da se kači, nigde neću da se zna, razumeš? Ajde sad čekam malo da imamo kako će ići, ono neću, razumeš? Znači lepo mi je krenulo, krenula sam te kavere već da radim, znaš, krenula sam da imam već tu neku svoju publiku, ne sad u smislu da ja sebe smatram, ja i dalje sebe ne smatram nešto popularno, niti bilo šta, meni nevjerovatno da ću ja da objavim story, da će to novine da uzmu i da kao Barbara, šokantno, šta je nam, znaš, meni je to kao moguće, ljudi nemaju nikome zanimljivo, znaš, šta ja tu, ajde razumem da ja sad, mislim, razumem ja da ja sad imam neku pesmu ili nešto, mislim, imaću, ja već radim na pesmi, na drugoj pesmi. I sad, znaš, ja to nisam još izbacila, kao, znaš, aj, okej, dobro, ja sam Darkova devojka, dobro, ajmo nešto novo, ajmo old news, razumeš, ali ne, to se nastavlja tako, tako da, znaš, meni je samo bitno da ja imam bliske ljude oko sebe, da ja imam svoj dom i svoju mirnu luku, razumeš, da ja mogu da se vratim, a to šta će baba iz Donje za Kopača da kaže za mene i komentariše i šta će da pišu po novinama za mene, stvarno mi... Zato što sam ja prva jedna od tih osoba koje ne čitaju novine i onda moja ciljna grupa su osobe poput mene. Moja ciljna grupa nisu osobe koje ostavljaju komentare na portalima, razumeš? Naročito negativne, tako da... A da li se osjeća razlika kada uspeš zato što si prosto stvorila sve sopstvenim radom, svojom pesmom? A kako je kada postaneš popularan zbog privatnog života koji je takav kakav jeste? Pazi, znaš kako, to je sada malo su različite, kako bih rekla, malo su babe i žabe. Mislim, nisu babe i žabe u principu, sve to tu, ali ja... U principu, u mom poslu je bitno da si popularan da bi ti se dizala cena. S tim što ti, ako ne znaš da radiš svoj posao, ti ne možeš da ti nećeš raditi. Ti koliko god da, znaš, imaš ti gomilu nekih i pevačica i pokušaja pevačica, razumeš, koje su, da li su se proslile preko nekog realitija ili ovo ili ono. Neke rade, neke ne rade, znaš, neko koliko god da je popularan, odradit će par tezgi, razumeš, ljudima će da prokrvare uši i znaš što će. Ja jako dobro radim svoj posao i to mogu slobodno da kažem, bez imalo skromnosti, lažne, niti bilo čega. Ja sam jako svesna da ja jako dobro radim svoj posao. I da sam ja jedan skroz solidan vokal i da prosto mene ljudi zovu zbog toga. Sad ta popularnost, meni to i dalje ne donosi to sad meni ništa u tom nekom smislu posla. Ja gledam sve to kroz posao, razumeš? Meni posao, svirke, cenu donosi moj materijal koji imam, razumeš, pesme koje snimam, broj ljudi koji me sluša, razumeš? A sad novinski član, mislim, znaš, to sad nije... Ok, popularno, pojavljujem se u emisijama, znaš, sve to su, ali u suštini u biti najbitnije je kako ti radiš svoj posao i kako se ti ponašaš i postavljaš prema svom poslu i koliko ti ulažeš, a to ne može niko da mi oduzme i to ne može niko da mi pripiše ni mom privatnom životu, ni njemu, ni ničemu. Znači, ja sve što sam uradila, svako, znači ja u svoju pesmu ulažem svoje pare koje sam ja sama zaradila, razumeš, u te svoje obrade sam ja uložila novac koji sam tada u koroni jako krvavo zaradila, razumeš, i to je nešto što ne može niko da mi oduzme moj posao. A sad sve ovo ostalo tu mi je tu. A koliko tebe remeti, i da li to uopšte remeti Darkov privatni život, evo ako krenemo od njegovih bivših supruga, ajde za početak, kako su ti njegova deca prihvatila? Pa Lorena me je prihvatila sjajno, bar mislim. Ja sam nju. Već sam to rekla milion puta, da sam se zaljubila u to dete i da sam bukvalno prvi put onako poželjela da jako je lepo vaspitana i bukvalno sam prvi put onako kao razmislila i poželjela kao možda bi ja mogla da imam dete kad sam upoznala nju. Sada Leksek, to sam već rekla 100 puta, on je mala beba, on je malo dete koje ni ne govori još uvek, tako da tu nema sad nešto, nema on tu mene da prihvati ili ne prihvati, to dete u tim godinama će da prihvati bilo koga ko se malo poigra s njim, tako da nema tu sad nešto, on je stvarno, ne treba ni pričati o tome zato što je on stvarno jako malo. A da li je zaista istina da je majka tog deteta zabranila da on bude u tvojoj blizini jer se ne osjeća bezbedno zbog toga što je navodno slušala nekim tučama? Ne, vidi, ona to od prvog dana, ona to govori, da li iz neke ljubomore, mislim, ne ljubomore u smislu...
Ljubomora u smislu da, ono, da li ima još neke emocije prema njemu ili nema, razumeš, ono to u tom smislu. Pa znaš, čisto kao eto nešto da sa nečim tera inat, kapiraš prosto, jer ne može ni sa čim drugim, jer više naš njen to šta ona kaže i šta ona misli, to apsolutno nikoga ne zanima i onda znaš kao ajde preko deteta. Tako da to je od početka tako. Od prvog dana je to bilo neću da mu naš. Tako da, ali dobro, kaže da ja sam rekla to više puta. Stvarno me ne interesuje njeno dete, njeno stvar, njeno pravo, biće to sve okej. Okay. A da li ti kao žena imaš, na primjer, razumevanje? Da kažeš, dobro, pa kapiram da je to tako. Ili se ono strogo držiš nekog svog stava da... Šta da je tako? Recimo to što radi takve stvari iz ljubomore, da ga možda još uvek voli. Ili imaš ti razumevanje razumem, za to kao žena pa da, ili tebe ja to nervira? Ja se ne ljutim, uopšte ja to sve razumem. Mislim, on je divno stvorenje za imati pored sebe i nije baš lako kada izgubiš takvu osobu, verovatno. Tako da, ja njoj stvarno želim sve najbolje, ne ljutim se uopšte na nju i... I to je to. Moram da te pitam za još jednu glasinu koja je isplivala u medije gde neki pojedini, zapravo pojedine poznate ličnosti nisu želele da se oglašavaju na tu temu, a to je o svađi Uroša Živkovića i Darka Lazića. Zbog toga što je navodno Uroš pokušavao da flertuje sa tobom, ako ja, tako mogu ja, da kažem. Ja bukvalno Uroša sam tu videla na 5 sekundi, prišao je stolu, dečko javio se i to je to. Da su oni imali neku svađu ili ne, ja to ne znam jer ja nisam bila tu uopšte. Ja sam otišla u sobu po stvari, to sve šta god da se desilo se izdešavalo tada. Da su se oni nešto radili, ja nemam pojma stvarno, vidi, ja sam sišla, ja sam videla njih tu trojicu, četvoricu, kako ono stoje zagrljeni tu nešto prije. Ja sam mislila, okej, okay, pijani idioti, razumeš, ono, tu sad brat moj, vamo tamo, ja stvarno uopšte nisam, ja sam o njemu prišla i rekla sam mojemu kući, čovječe, majke ti, harmonikaš naš, ono, ajmo kući, dosta je. I to je to, tako da ja, to, što se toga tiče, ja o tome nemam pojma i to moraš njega da pitaš. A reci mi, šta je tvoj krajnji cilj? O čemu ti maštaš? Da li si sad otvorili neki novi vidici? Znaš kako, moji ciljevi se nikad nisu u suštini nešto pretarano menjali. Ja sam, nekako sam se trudila uvek da stojim na zemlji i da ne letim puno u visine zato što ne bih da se razočaram, znaš. Naravno da bi svako ko se bavi ovim poslom i ko već oseti malo kakav je to malo veći neki dinar i kakav je to svet, naravno da svi mi onako u dubini priželjkujemo koncert, ovo, ono, razumeš, samo što ja, znaš, ja bi želela, iskreno, ono što želim, od kad sam malo počela da radim više, ja bi želela da ja imam neku svoju finu, onako malo deblju cenu, razumeš, da ja izbacujem pesme, ali da ne izbacujem pesme tako da ih štancam, nego da izbacujem pesme oko kojih ću da se potrudim, razumeš, i od kojih će svaka da mi znači, kao i ova sad prva koju ću da izbacim. To je stvarno onako u mom fazonu pesma i baš jedva čekam da izađe, jedva čekam da odem u studio da je snimim. Voljela bi, kažem ti, da izbacujem pesme, da radim lepa mesta, te lepe klubove, razumeš, tu na broj, da prosto, znaš, da imam neku svoju publiku. Ništa, sad nešto preterano, kažem ti, ne mislim. Sad će američka turneja. Da, to je to mi se isto tako, samo preko noći kao ideš u Ameriku. Ja sa 12 godina, ono, je moja 12-godišnja ja je ovako iskočila sad iz mene i doživljava, baca se po podu ovako od sreće, otprilike, kako se zove, to se, da, tako da... Ne znam više ništa pričam. Da, idem u Ameriku. U principu. Ja bih tako, sad sve, svašta nešto da kažem i onda mi tako doživim brain fart. Dobro, u principu rekla si nam dosta toga i za ovaj segment sasvim dovoljno, možda ako ne i više. Međutim, sada se selimo u crvenu zonu. Pretpostavljam da znaš, postavit ću ti nekoliko malo udarnijih pitanja. Ukoliko ne želiš da odgovoriš, imaš pravo jednom da pritisneš ovako. Samo jednom. Taster, op, samo da ja proverim da li to radi. Da. I ja te ništa neću pitati vezano za tu temu. Je li to u redu? Ali idu pitanja, ono, gradacija od lakšeg, kad mislim, pa ne, bolje kad gore. Zavisi šta je za tebe teško. Pa ne znam. Meni je to sve apsolutno isto. Dobro. Možemo da počnemo? Može. Za koliko procenata ti je skočila cena nastupa od kad si sa Darkom? Moram po procentima, to sam malo slaba. Mogu da ti kažem koliko puta. Recimo, ako je ono, znači, pa jedno 6 puta.
6 puta. Da, to bi bilo oko 600%. Jesi li tada punila klubove kao i sada ili je to znatno veća razlika? Znaš šta, znaš kako, to ne može, to nije baš, to je malo škakljivo, zato što ti kada si neko ko je, da kažemo, radni pevač, razumeš, neko ko nema neko kao ime i prezime, razumeš da to sad svi kao Barbara Bobak, razumeš, nego da je to sad ono, nebitno da sam to ja ili Jovana Jovanić ili Pera Perić, razumeš, ja nisam prvo radila te toliko velike klubove, razumeš ti, ja sam radila klubove, ali znaš, to su sve neki kao manji klubovi do tipa 500 ljudi, razumeš, i to ti, oni, mislim, to je klub u koji će ljudi svakako da dođu i ne interesuju ih uopšte ko peva, znaš, to mi je najče tako kod mojih tih nekih kolega određenih, kad odu kao rade, znaš, taj neki klub, i stvarno kažem ti, uopšte nije bitno da li sam tu ja u tom momentu ili neka, jel, naš, nebitno je uopšte, tu ljudi dolaze, pa dolaze jer je to tipa jedini klub, razumeš, u tom selu ili tako nešto, znaš. I onda oni tako okače, znaš, snimak iz toga, kao hvala vam, kao, znaš, ono, bili ste divni, ono, u fazonu, publiko moja, čoveče, bili bi tu, bukvalno ih ne interesuje, koja se niti čuju, niti vide, uopšte nebitno je. Tako da, znaš, ne mogu da kažem da sam ja punila klubove zato što su tu ljudi dolazili zbog tog kluba, ne zbog mene. Sad je već malo drugačije. Da li si na svojoj koži osjetila sujetu od strane svojih koleginica koje nisu ni upola popularne kao ti, a duže su od tebe na estradi? Apsolutno. Ne, vidi, na estradi ne zato što sa estrade ne poznaju nikoga. Poznajem Andrejanu Čekić, Darkovu kumu. Ona je sve, samo nije sujetna. Ona je tolika ladovina, nju baš briga za sve. Da, ali ovako. Ali, u suštini, osjetila sam sujetu od svojih sugrađanki i koleginica, razumeš? Ali to ne od svih, nego tako tih nekih... Jesu one poznate ličnosti? Ne, naravno. Ali su to, ali su ti te sve koleginice koje su meni pokazivale sujetu, su ti u tom fazonu otići će, razumeš, u Krupanju klub, razumeš, da odradi tezgu i bit će u fazonu, snimit će si kao hvala vam, bili ste divni, kao, znaš, više su ono u svojoj glavi zvezde, razumeš, a isti su kao i svi ostali, tako da, da, se osjetila sam sujetu, mislim, sad ne lično meni u lice, zato što ja sam malo ovako odbojna, znaš, ja sam malo ovako jezičava i sve, no, neće meni niko sad baš u lice nešto reći, niko se baš ni usudio nešto da mi kaže u lice, ali, ali, znam, čujemo, pošto generalno muzičari nisu baš onako najdivniji ljudi na svijetu, mislim, svi su lapačice, znaš, i onda će da dođe i da mi kaže, razumeš, da mi prenese, jel ću dobiti neki screenshot, znaš, a vamo će, ta ista će da me sretne, kao, te si ti, kraljice, znaš, tako da u tom smislu ja sam osjetila, da. Kako izgledao sukob sa Marinom Gagić? Nije bilo sukoba nikakvog, ja nju nisam srela, nisam je vidjela u životu. Nikada se niste ni upoznali, kao što se pričalo i pisalo. Ne, da, nikad, nikad. Koliko te pogađaju negativni komentari i tvrdnje da ne umeš da se ponašaš? Ne pogađaju me uopšte zato što ja baš mislim da ja umem da se ponašam. Mislim da je prosto nametnuto na neki način prethodnih generacija i godina kada su bila drugačija vremena, kada su bila drugačija neka pravila, kada nije bilo društvenih mreža, znaš, svi su imali taj neki određeni obrazac ponašanja i nekako su se svi ponašali. Malo se modernizovalo, malo, znaš, dolaze mladi na scenu, mislim, ja ne razumijem po čemu se ja toliko pogrešno ponašam. Što ću da se nasmejem, što ću da pričam malo glasnije, što ću nešto da kažem možda na neki drugačiji način, sebi svojstven, razumeš, ali ja uopšte ne mislim da se ja loše ponašam. Meni bi prva moja majka šiju zavrnula da se ja ne ponašam kako treba. Tako da, voljela bi da vidim te ljude koji komentarišu kako ja ne znam da se ponašam, voljela bi da njih vidim da stanu pred kameru kako bi se oni ponašali. Vjerojatno bi ono bilo, znaš, tako da... I don't care. Da li ti je ikada proveravao telefon i ti njemu? Ne. Mislim, znaš kako, ono, tipa, uzme kao, ko ti je to, znaš šta, daj da vidim, razumeš, pa ono, tipa, pokažem mu sliku neku, pa će onda uzme da razdi da skroluje, će svi da rade, razumeš, sad ono kao nešto da mi je ono, ne. Najveća mana koju imaš i nervira te? Najveća mana koju imam i koja me nervira, pa imam ja dosta mana. Ali jedna od mojih najvećih mana je što jako brzo planem. Ja sam, nije da jako brzo planem, nego sam ja jako ovako,
energična i onda, znaš, ja kada sam raspoložena, svi oko mene će biti raspoloženi jer sam ja prosto jako odašiljem energiju. Kada sam ja iznervirana ili kada sam nešto tužna, ja ću to tako da raširim na cijelu prostoriju, razumeš? I ono, propastit ću dan i svojima i znaš, kogod je tu, razumeš, jako sam odvratna kad sam... To je jedna. Druga mana mi je što imam jako pogan jezik kad se iznerviram. To je kad me neko baš racne, kad me neko baš povredi, onda stvarno imam jako poganu i odvratnu jezičinu. Ali ovaj, trudim se da to malo držim sad na uzdama zbog situacije u kojoj sam. Kada bi morala da izvojiš jednu osobinu, po čemu misliš da si posebna i drugačija u odnosu na Anu i Marinu? Ajoj. Stvarno. Dalje. Zamisli kad si za malo. Ostala, nemam više pitanja. Eto, mogla si na što jedno pitanje da odgovoriš i da pobediš u ovoj igri, čoveč. E, pa ne mogu. Dosadno mi je to, više bivše i ova i ona. Mislim, kao sve najbolje svakoj. Baš mi ono, smor mi je više da odgovaram i ne mogu ja da se tu nešto... Upoređujem jer se prvo, ni ovako se ne upoređujem, ja niti poznajem, tako da... Dobro, u principu što mogu da ti kažem, izdrži legendo. Apsolutno. U svakom slučaju, hvala ti mnogo što si bila moj gost. Ja se nadam da će gledalci i svi oni koji vas prate već duže vreme shvatiti ko je Barbara Bobak, zašto te Darko zavolio baš tako kako jesi, po čemu si u stvari posebna sama za sebe, jel' tako? I želim vam mnogo sreće. Hvala ti. I uspešnu turneju. Hvala ti. Pa se vidimo. Hvala vama, poštovani gledalci, što ste bili uz nas. Vidimo se ponovo sljedećeg ponedjeljka. Prijatno i doviđenja.